Megan bolji od Golfa, tačka. Kupio sam pravi, jedini pravi GTI, to je Peugeot. Najbrže auto s prednjom vučom je Megan. To je to, idemo Ferrari, McLaren, mi to cepamo, to su driftovi, budžeti neograničeni. Svi ti automobili služe za to. Ako se slupa, nije problem. Ako se nešto desi, nije problem. Došlo je od toga da Alvirović kupuje Top Speed. Mi smo dobili ponudu da pređemo kod njega i mi smo odlučili da tu ponudu ne prihvatimo. Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu Adrenalin podcasta na Alfa Adrenalin YouTube kanalu. Moj današnji gost je gost drugi put za redom na kanalu, odnosno u kruzu smo se zajedno vozili, Aleksandar Savin, osnivač Ajduk Medije i najveći fan Volkswagen Golfa. Savine, tako je, tako, moram da ti ispravim kod obe stvari. Golf je najbolji auto na svetu, znači nisam ja samo fan, to je to ne možeš budeš fan kad je to činjenica. A druga stvar, znači ono što piše u Instagramu kao co-owner, odnosno suvlasnik Ajduk Medije. Nas je dvojica, ali eto, tako se desilo. Jedan od osnivača. Jedan od, da, da. Ovaj koji više voli golfa, ovaj drugi ne baš, ali... On voli Toyota i Volvo. Pravi čovjek. Da. Dobrodošao, brate. Hvala na pozivu. Drugi put. I treći će biti, nadamo se, i četvrti i tako dalje, jer prija mi druženje sa tobom. Ajde da otpočnemo od predstavljanja publici, ko te ne zna, uglavnom te ljudi iz tog automobilskog sveta sa YouTube-a znaju. Kako bi se predstavio? Pa generalno, automobilski fotograf. Znači, najjednostavnije, najbazičnije i ono što ja zapravo i jesam u suštini, jedan fotograf koji voli automobile i spojio je svoje dve ljubavi u jedno. Automobilski fotograf koji je, ajde da kažem, uspeo i došao da ima svoju produkciju. Svaka to je čast. U principu to. Jasno. Sad doćemo do produkcije. Ajmo od početka. Kada si prvi put se osetio ljubav prema automobilima generalno i osetio tu neku povezanost sa... Pa to je sve krenulo kao i kod svih nas od nekog ranog detinjstva kada... Sad, mnogi ljudi, mislim, neki ljudi ne znaju, meni je otac automehaničar, time se bavio pre nego što sam se rodio, tako da jednostavno sam ceo život okružen automobilima i ovakvim i onakvim, kroz servis uvek prođe 1000 nekih automobila, uvek ima neki Ćaletov ortak koji vozi neku munju pa dođe sa tim. I ima tu sad nekih slika, ja mali, pored Rolls Royce-a i tako nekih automobila. Ali tada, to ti je tad kreće ti ulazi u glavu, gledaš to i postoji, znači, dva moguća scenarija. Ili će da ti se automobili smuče i nikad ih nećeš voleti, razlikovat ćeš ih po boji, ili ono što je verovatnije, zavolećeš ih i znaćeš sve o njima. Jasno. Jesi imao neke anegdote, kažeš kao klinac kad si ulazio u te automobile koji su bili u servisu, nešto čega se sećaš osim tog Rolls Royce, jer to je realno u tim godinama bilo... Da, sećam se, pa bilo je nekoliko anegdota i sad to je, ja sam baš bio mali, tipa to je pre osnovne škole, baš sam bio mali, ali sećam se vrlo dobro kada sam mogao sam sebe da ubijem. Tako što je dizalica za vađenje motora koja je stajala u servisu normalno. Ja sam odšrafio neki šraf ili nešto sam povukao što nije trebalo i ona je pala i samo me okrznula po nozi. Bukvalno me samo ogrebala, a mogla je da me razvali pošto sam bio mali. I druga stvar je, ušli smo u automobil drugar i ja, tada Citroen XM, koji je stajao u dvorištu i sad, naravno, deca ušli i klikćemo 1000 dugmića, dajemo kontakt, ono, to sam znao. E sad, ono što sam uradio, pošto sam sigurno tu sa ključem, krenuo sam da upalim automobil koji je bio u brzini. I onda je bilo na prozor, kucaju mi roditelji, izađite napolje, ali ono sve mirno, znaš, kao da mi... Da mi ne kažu da smo u opasnosti, jer mi smo se zaključali, mi jel te puštao muziku, mi to sve kontamo, mi znamo šta radimo. I za malo dubalim auto u brzini, a između našeg dvorišta i komšinog je bila ograda od trske,
Tako da verovatno bi mu završio u dvorištu, ono, srušio bi mu kuću, XM, ono, tank od 2 tone, napravio bi haos. Da, zanimljivo. A, reci mi sad, ono što mene negde zanima, uglavnom kad su deca automehaničari, kad su im roditelji automehaničari, uglavnom krenu nekim tim putem. Kako si ti odlučio da baš to nećeš da radiš i da ćeš baš da odeš u drugom smeru? Pa znaš kako, ja sam krenuo tim putem na neki način, ali ne znam sad, otac-sin relacija ume da bude u poslovnom smislu nekad teška. Sad ja ne verujem u horoskopske znakove, ali otac mi je jarac, ja sam ovan i to nikako ne ide zajedno. I jednostavno, kad sam ja počeo da kontam i da rastem i kad sam trebao da uđem u to, jednostavno svaki naš boravak u radionici bi se završio nekom svađom. I u međuvremenu sam počeo se bavim ozbiljno sportom, profesionalni sport zahteva mnogo vremena, mnogo odmora i jednostavno sam tako odlutao, svoje slobodno vreme, hobi sam koristio na fotografiju i opet posle tog sporta kad je bilo da hoćeš da uđeš u radionicu, nisam se tu pronašao, bar ne u tom trenutku, i krenuo sam prvo kao trener, hobi fotografija, da bi se u jednom trenutku skroz okrenuo ka fotografiji, i naravno da su bili komentari i prijatelja i svega, imaš razređen posao, idi radi, ti si budalo što se time baviš, a ja jednostavno sam to toliko voleo, bila je želja u meni prevelika, da sam krenuo dok nisam počeo da zarađujem, da bi mi sada isti ti drugari govorili, au, svaka ti čast, kako si bio istrajan, vidiš šta si napravio, sada živiš od toga. I stvarno je tako. I ne kajem se ni najmanje. Ne kajem se, mnogo je tu truda i znoja iza toga i volje, što se naravno ne vidi na društvenim mrežama i na svemu, i dalje ima mnogo, što ti više raste firma i posao, to imaš više izazova, više odgovornosti i stresa, ali uvek će neki ljudi da kažu lako je tebi, tako da ne treba se obazirati, kao što sam tada držao svoj fokus na cilj, tako i dalje držim. Jasno, doći ćemo sad do Ajduka, ali mene zanima taj tvoj početak u fotografiji. Kako je izgledao taj početak? Gde si kupio opremu, kako si, šta si? Ništa, znači, bukvalno sam za novu godinu dobio jednom nekog Olympusa, buđevog, kit objektiv, zoom, dva zooma, 18-55 i 55-200 s nekom glupom blendom, aparat koji ne može da ubode fokus, nikad je, ako nije idealno svetlo, 12 popodne, da se jasno vidi šta se dešava, ne može da ubode fokus. I igrao sam se sa tim, tad nije bilo telefona sa kamerama, bar ovih dobrih. I nekako sam učio muku dok nisam došao do Nikona D90 tada. I tad sam krenuo da se interesujem i u tom momentu, ja mislim da je tad otprilike već negdje Instagram krenuo da postoji. I onda tu kačeš neke slike, nešto tu igraš se, izučavaš. Instagram je bio dobra škola, zato što te je terao da napraviš kompoziciju i kadar u fotografiji 1:1. I onda ti kroz to sebe teraš da se prilagodiš nekom formatu, a da opet prikažeš sve što hoćeš. To su bili neki počeci. U tom nekom momentu sam upoznao i Voćka, mog drugara, koji drži blog, koji sada znaju po tome što organizuje trekdeve. bud3.net ili Budž, zovu ga svakakim imenima, ali je to zapravo Budž, kao budževina. I taj blog se bavio pričama kao što je nešto Speed Hunter, gde zanimljive automobile pretoče u dobre fotografije i tekst. Imao sam sreću da sam upoznao Voćka, da sam krenuo sa njim, i najveći deo zanata te automobilske fotografije, kadriranja, CPL filter i sve, to sam pokupio od njega. A prekretnica, prva fotografska u mom životu, se dešava kada Voćko na nekoj autotrci u Batenici, jugo izleće, udara ga, on lomi nogu, znači na trci ga udara auto, katastrofa, ima neki snimak na YouTube-u isto, vidi se u nekoj daljini kako pravi zvezdu.
I pošto je Buč tada bio dosta ažuran sajt, baš se radilo, mi smo uzeli da menjamo voćka, drugar jedan i ja. I ja sam se ispostavio kao neko ko ima disciplinu, kome nije teško da se iscima, tu nema para, znači to je samo čista volja. On mi je pozemljivao objektive, ja prvi put stavim 80-200 sa fiksnom blendom 2.8, fotografije, svetlosnu godinu bolje nego što su bile, znaš, kada staviš, kad sedneš iz juga u Lamborghini, ono kao, vidi, idem preko 100 na sat, neverovatno. Tako je bilo i s ovim. Otvaraju ti se neki novi horizonti, neki novi način kadriranja. I eto, to su počeci, da kažem, moji fotografski. Taj Instagram me je odvojio i taj Buč me je odvojio od mnogo fotografa koji su to vreme isto se bavili kao i ja. Da, jasno. I onda ti krećeš, fotkaš, tebi se to dopada i negde shvataš da je zapravo automobilizam, odnosno fotografija automobilizma, nešto ka čemu težiš. Tako je, znači krećem da fotkam, krećem da se trudim, idem na dosta evenata, događaja, i to je dobro jako za fotografa da se razvije. Kad ti odeš na događaj, da ima još 100 fotografa, svi imate iste uslove. Svako je ponao svoj aparat, svako slika ono što se dešava, niko ne može da kaže ovo me, ajde stani ti tu da ja napravim dobru sliku. Ne, brate, on prolazi tom krivinom pa prolazi. I tu dosta se razviješ kao fotograf, ti napraviš neke fotke, okačiš, hodiš na Face da vidiš šta su drugi napravili, kažeš, a u video je napravio bolje fotke od mene, kako ja nisam vidio ovaj ugao. Tu krećeš da se razvijaš, sve to kačiš na Facebook, Instagram i jednostavno to te gradi i svako svoje slobodno vreme trošiš, znači nije ono drugari te zovu, ajmo da izađemo večeras, sutra je trka na Avali. Ne mogu večeras, moram u 7 da odem tamo, moram nađem parking, moram se popnem na Avalu, to sve pešaka da nađem, da odem tamo u Lišće, pada kiša, blatnjem do kolena, niko te ne pita, što gore vremenski uslovi, to manje fotografa. I tako se onda probiješ. Koliko si imao tad godina? To je bilo, sad slagaću te, to je neka 2014. godina, ja mislim. Znači, prva polovina mojih 20-ih, koliko mu to dođe? Sad moram da izračunam, 20, ne ove matematike, da. Ali tako, između 20. i 23. godine, otprilike, sam ja tu krenuo da, hobi je krenuo i ranije, ali imao sam početak 20-21, neka bude da sam tad krenuo prve trke da fotka. I kako je onda išao napredak? Napredak je išao tako što sve više i više me je voćko gurao. King of Europe, ajmo, odlazimo u Slovačku, Slovakija ring, tamo se slikamo sa Kejčicu Čijom, ono, nezvaničnim izumiteljem drifta, slikaš neke nove stvari, odlazimo Santo Domenica Rally, spavamo u kući kod Mrguda Zrnčevića, test vozača Rimca danas, on nas je ugostio, znači sve to bilo neka gerila, idemo tamo, želja je veća od nas, znamo i ne znamo, ali idemo. A financije tu, znači nisu... Financije su ti minimalne, meni su moji od uvek davali, sad svi pričaju, lako je tebi, tebe pumpaju lovom. Nikad mene moji nisu pumpali lovom, meni su dali uslove za život i onoliko koliko ti je neophodno. Ja znam da sam plako za Air Max Dux, ne može, Dux košta 5000, imaš Dux, zaradi za svoj Dux, nebitno da ovo možemo priuštimo ili ne. Znači uvijek je bilo da ne budem pocepan i da ako idem na more, idem na more. Ne dobijam za 5 zvezdica, dobijam za apartman koji delim s 5 ortaka. To je bilo to. Tako su i financije ovoga bile. E, idem, treba mi 100-200 eura. Dobro, ajde, 100 ti damo, 100 sam, negdje skupiš, nešto se desi. Tad sam i ja krenuo da radim kao trener. Jer ja sam posle sportske karijere krenuo da radim kao trener i tu sam ja krenuo prvu lovu da zarađujem. Mislim, prva plata mi je bila sjajna. 6.000 dinara mesečno. Kasnije 15.000. Nisam puno radio, 2 put nedeljno, 3 put kako kad, ali s tim parama, to je sad kao da imaš 25.000 možda, jer su drugačije skočile su cene. Da, inflacija, okej. I onda, znači, pun entuzijazma, ideš na te trke, slikaš iznova i negde gradiš svoje iskustvo.
pun entuzijazma, kradim, slikam, radim kao trener, cimam se, ne znam ni u kom smeru, ali se cimam i u jednom danu dobijam poziv, zove me Andri Kulundžić, kaže da li si zainteresno dođeš na razgovor za posao, da pričamo, treba nam fotograf u top speedu, treba nam neko da piše, treba nam multiplayer. Znamo da ne možemo da nađemo ono oformljenu ličnost, ali ti bar znaš da fotkaš, pa i da krenemo bar od jednog, ono, jedno znaš, drugo ćeš naučiti. I tako sam ja došao, top speed, potpuni neznalac, za pisanje, tu i tamo pokupio neku formu, naučio da pišem, nisu to sad tekstovi, ne znam kakvi, svaki taj tekst je urednik malo začinio i ispravio, ali sam imao, od uvek sam, bar kako mi oni kažu, znao sam da prepoznam ono nešto u automobilima. Znao sam da vidim razliku da li je taj auto dobar ili loš i koje su mane, koje nisu. Naučio sam sa tim iskustvom u top speedu gde ti nedeljno voziš 5 različitih automobila. Svako bi naučio. Znaš, ne može da ti bude automobilski stručnjak neko ko vozi jedan auto 6 meseci pa sedne u drugi. Ne, znaš, ovde moraš da voziš nove automobile, da imaš dobru referencu, znači, jako sednem u auto star 15 godina, taj primjerak može da bude loš, slažeš se. Znači, da. Taj auto jednostavno nije održavan i on je loš. Ja ne mogu da baziram mišljenje na tom lošem primjerku. Ovde su svi automobili novi. Znači, sve tako treba da izgleda. Kakav je osjećaj bio, ti sad dolaziš u jednu produkciju, tu se piše, radi, voze se ti automobili, do tad, verujem, nisi vozio ti tako nove automobile da. Svaki dan. Ma ništa, vozio si ono što si imao, iako ti u Artak da preparkiraš nešto. Ni u mom servisu tada nisu to, servis je Peugeot Citroen. To su normalni automobili, ništa, nije tu preterano zanimljivo. Ti dolaziš, naravno, očekivanja su ti, to je to, idemo Ferrari, McLaren, mi to cepamo, to su driftovi, budžeti neograničeni, ali nije. Prvi auto je Suzuki Baleno koji sam vozio, prvo putovanje je za Dacia Logan, znači to su sve opet obični automobili, ali eto, ubode nekad neki McLaren, ubode nekad neki Rolls Royce da probaš da se desi, da ti daju na 2 dana, to je jednom, nije ni jednom mesečno, nego jednom u par meseci se desi da voziš neku zmiju. I ali probaš, znaš, na kraju kad sad podvučem crtu šta sam sve vozio, stvarno je to jedna bogata paleta automobila, od McLarena preko Rolls-a do Ferrarija, Porschea i ovakvih i onakvih, stvarno ozbiljne mašine. Znaš. Kako izgleda to kad ti neko da, mislim, da, kad uzmeš Rolls Royce-a, malo ga provozaš, kako izgleda ta test vožnje ili šta god da za potrebe slikanja, snimanja, za one koji ne znaju? Da, Rolls, na primjer, kad radiš u nekoj velikoj produkciji kao što je Top Speed, magazin koji ima, ti znaš, ti sad susrećeš sa tim stvarima, mi smo se susretali sa tim stvarima manje nego ti jer smo opet potekli iz te firme pa ljudi su znali, ali ti sada, evo, mogu da snimim i slikam tvoje auto, gledajte kao debila. Znaš, kao, ti ćeš da slikaš moj auto. A kad dođe Top Speed sa, ono, tradicijom, tu je Andrej kao vozač, tu su bili Karići nekada davno pre mene, to su sve jaki likovi, njima je čast da ti daju taj auto. I obično se ti automobili retko kad uzimaju od fizičkih lica. Ti kontaktiraš Rolls-Royce, oni kažu, taj termin, čeka vas auto u Budimpešti, ti odletiš u Budimpešti ili se odvezeš, dođe ti ovako lik, kaže, evo ti ključ, vidimo se preko sutra, hotel vam je plaćen, imate full aranžman, radite šta god hoćete, ne zanima me. I ti sad sedneš u Budimpešti, neko ti je dao Rolls-a, sedneš za volan, upališ, ono, gledaš, ništa ti nije jasno, voziš auto, Rolls-Royce down, ono, kao Zora ili kako već ga prevode, u tom trenutku košta 360.000 plus PDV, znači 400.000, ti odjednom sedoš u Rolls-a u centar Budimpešte, staje Ferrari pored tebe, gleda tu fazonu šta li radi ovaj lik kad vozi Rolls-a, a ti novinar. I ideš tamo po Budimpešti, ja klinac, ne znam ništa, tražimo lokacije za fotkanje, ne mogu da nađem lokaciju za fotkanje, ne znam šta da radim, ne znam grad, ne znam ništa, urednik u fazonu mogli bi ovde, a to nije dobra lokacija.
ja sad ono, nov sam u svemu tome i gledam malo drugačije nego ranije. Ranije fotografije neke su bile loše, a ja gledam kompoziciju, gledam malo da, dublje od toga sam i tad gledao. I onda rekao, ma idemo na neki vidikovac i uzo lampu i odradio onaj light painting. Retko ko je to radio, ovaj Frank iz Rolls-Royce-a kad je video, oduševio se. I mnogo mi je bilo drago zato što sam sreo tog Franka kada su dovezli su Kulinan na Beogradski sajam, ne znam kada, 2 godine kasnije. I li kaže, a sećam se tebe, ti si fotko, da, baš mi je bilo puno srca, ono, prepoznam, zapamtio moju fotku. Kako ne? Tako da, izazovno je, štipaš se, misliš da sanjaš, ali zapravo mora budeš, mora da staviš po strani. Svi ti automobili služe za to. Ako se slupa, nije problem. Ako se nešto desi, nije problem. Moraš da sedneš kao da to radiš svaki dan. I sa tim stavom, znaš ono, ako ti krećeš od paranoje, desit će se neka glupost. Ovako, uđeš, sedneš, voziš, ništa se neće desiti. Jeste imali neku situaciju, ne ti konkretno, ali neko od kolega, da je bilo nekih čukanja, ne mora sa Rolls-om, nego bilo da. Kojim... Kako pa, se postupu u toj situaciji? Bude. Generalno, sva ti automobili su leasing, kasko, leasing, bože, kasko osigurani i tačno se zna koje učešće ukoliko se desi neka nezgoda. Evo, dečko je slupao na M4 koji je bio test, nebitno da ga je uzela produkcija ili nešto, mislim da je 10% od ukupne štete mora onda plati. To je što se tiče troška. A uvek se desi neka glupost, mislim uvek nam, meni se lično nije desila. Desilo se slučajno da je kolega žargonski iznosirao, odnosno otišao preko nosa sa automobilom, zakačio neku gumu na autokomercu, oštetio lip na automobilu, šteta 5 minuta poliranja. Ali eto, nama se to desilo, a u drugim redakcijama se dešavalo. Nekad nisi ti kriv. Znaš, prođe lik na crveno, razvoliti auto, taj auto gase. Ali eto, mislim, dešava se. Što brži auto, to neiživljeni, to su ovi što uzimaju na test, ono neiživljeni, mora se ophodiš prema autu kao da je tvoj. Mercedes je registrovao AMG-ove neke, ma vidi, na svakom su kočnice bile spaljene. Da, ali to je glupa vožnja. To nije vožnja za uživanje. To je semafor, launch control, puna kočnica do sledećeg. Semafor, launch control, puna do sledećeg. Ništa nisi osetio, voziš auto od 0 do 100, pališ gume, pališ kočnice, pališ motor, katastrofa. Tako su vozili i ove M4-ke neke, vidiš ga da cepaju u život. Brate, izađi na autoput, vozi 300, ništa automobilu neće da pali. Izađi na stazu čak, staza manje oštećuje auto nego glupa vožnja po gradu. Ali eto. Kojih još se sećaš putovanja tako sa top speedom koje su ti ostalo ono urezano u sećanju? Moje omiljeno putovanje sa top speedom je u Španiju smo išli. Ti dobiješ poziv od proizvođača, tačnije ovi naši dobiju, uvoznici dobiju poziv, imamo 5 mesta za 5 novinara da ih pošaljemo da testiraju neki nov auto, to je sve plaćeno. I ti ništa, vrate, pojaviš se, sedneš na avion, sve ti je plaćeno, odeš tamo testiraš, vratiš se, dan, dva, tri. A meni je u sećanju najbolje putovanje, znači nije ni Rolls, išli smo da vozimo Rolls u Budimpešti, išli smo da vozimo McLaren u Ljubljanu, meni je omiljeno Jarisa, kog sam vozio. Odletali smo u Španiju, u Barcelonu, ima tamo neka staza, Park Moto se zove, uglavnom i za motore. BMW M8, kad je izašao slikanje, pres fotke su slikane na toj stazi. Ali mi smo vozili Jarisa onog GRMN, Gazoo Racing Master Soft Nürburgring, znači to je Jaris brzi pre ovog najnovijeg GR-a koji svi hvale. Taj Jaris je napravljen 400 primjeraka, prednja vuča, motor 1800 kubika kompresor iz Lotusa, 215 konja i mi dolazimo na stazu, nas čekaju automobili za stazu, na semislikovima stavljene GoPro kamere poređene u automobilu, kacigu ti daju, ti sedaš u auto, auto zagran, isključena kontrola proklizavanja, nemaš limit, nemaš pace car, nemaš nikoga, ako hoćeš da pogineš, pogini. I
izlaziš na stazu, znači to je to, došao si na track day, a opet nemaš nikog da te vodi. Provozno si jedan lik ono, u koloni da vidimo stazu, to je to, vozi. Ima čak i snimak na YouTube-u, mom privatnom, okačio sam kako to cepam, loše cepanje, ne znaš stazu. Ali taj moment da ti neko da auto na stazi koji je napravljen za to i da ti da odrešene ruke, meni je to bilo strava. Ja sam se toliko zabavio, to mi je onda ono najlepših događaja na kojim sam bio zauvek. Ono. Da. Jel osjećaš tad kao da si na poslu ili ti je to više ono uživanje pa kao posao je sporedna stvar? A nema posla u ovom. Mislim, ja nikad nisam osjećao kao da je na posao. Nije svaki dan dobar dan i nije svaki dan neki zabavan automobil, nekad radiš neke brendove što ne voliš. Ali opet je u korenu to nešto što voliš i nikad ti nije posao. Više mi je posao dogovaranje, pisanje scenarija, komunikacija preko maila sa klijentima i to. To ne bih radio nikad. A kad si ovako u recimo, top speedu, šta je tu tvoj deo posla? Ti pišeš scenariju, ti komuniciraš s nekim ili ti samo ja fotoš? Ja sam bio fotograf koji ima full odrešene ruke, morao sam da se dokažem. I onda su mi odrešili ruke, rekli imamo taj i taj auto, ti biraš lokaciju, ti biraš vreme. Ako ja kažem hoću u 4 ujutro da ga slikam jer je tad plavo nebo, u 4 ujutro ga slikamo. To je to. Ja vozim auto kući i vozim ga u 4 ujutro da ga slikam gde god sam zamislio. Ako mi treba pomoć, ljudi se istimaju da mi pomognu oko toga. To je to. Imao sam full odrešene ruke i u prelom sam išao, znači kad se magazin pravi, ideš u prelom, tako se to zove, gde prelamač stavlja tekst i uklapa slike, gde ja njemu kažem, ovu fotku sam kadrirao ovako, stavi je gore levo, ovo mi je detalj bio dobar, stavi tu, i onda... Zašto je to bitno, za one koji se ne razumiju? Pa, prvo iz estetskih razloga, bitno je, a bitno je i tebi kao fotografu, umetniku, na neki način, da tvoj rad pokažeš u najboljem svetlu. Mnogi magazini nemaju takav odnos sa fotografima, ti isporučiš fotografije, staviš ih na server, ovaj povuči sa servera, uradi prelom, uradi fraj, boli ga uvo, naprimjer ti si kadrirao auto da bude mali levo, a da se pokaže ambijent, jer se priča o tom ambijentu, on zoomira tu sliku i stavi full auto. I ta slika nema smisla. Znaš, to je mnogo bitno za fotografa, jer ja sada da ti donesem magazin, da ti otvorim i da ti pokažem, ti će kažeš ovo mnogo dobro izgleda. Mm. Ta fotka je dobra i na kompjuteru, ali u magazinu, u štampanom izdanju, baš dođe do izražaja. Ako je loše kadrirano u magazinu, gubi svaki smisao. Evo, čuvaš sve te magazine sa slikama da, i to sve? Da, sve mi je kući, imam sve te suvenire, ne znam gde ću s njima. Ekstra. Ubacit ćemo neki, ako bude neka slika. Sad mi kaži, šta misliš o modernim portalima, internet portalima, gde ta štampana izdanja po mišljenjima mnogih gube svoj smisao. Kako je tvoje mišljenje na tu temu? Vidi, moje mišljenje, i to je mišljenje, sad ću ja kažem, neko će možda ukrasti ideju dok naša produkcija ne ojača pa ne krenemo to da radimo, ali ne veze odaću jer ja stvarno mislim da je to tako. Štampano izdanje je jedna vrsta hedonizma. I to je jedna vrsta stila i luksuza i štampana izdanja moraju da postoje i moraju da se cene. Problem je što se ona više ne cene. Štampano izdanje da kupiš na trafici nije mesto gde to treba da stoji. Štampano izdanje treba da stoji negde online, da ti poručiš subskripciju i da tebi dođu za neki poklon. Kao što Evo magazin radi. Evo magazin radi, možeš ga kupiš na trafici. I tu je često naslovna strana, ono 15 automobila, 5 fontova tekstova, ne znaš gde ja gledaš. A kad uradiš subskripciju za Evo magazin, tebi dođe jedna lepa fotografija, piše samo Evo i auto i to je to. Kadrirana fotografija, lepa, bez previše teksta. I to je samo za te što imaju subskripciju. I onda ti dobijaš nešto što ti je lepo da ti stoji na stolu. Tepi ako stoji ovde magazin sa 15 tekstova nekih, gubi smisao, izgleda kao nešto što će nađeš u frizerskom salonu. Ovo treba da stoji u luksuznim restoranima, luksuznim kafeterijama, na ono, nekim showroomovima za nameštaj, ovo ono. I takođe da se tu napravi neka
limitirana serija koliko postoji. Naprimjer, imamo tiraž od 100 primjeraka, ide tiraž od 100 primjeraka, 100 ljudi može da dobije subskripciju i stavljaš ljude na čekanje. Time dižeš sebi cenu, ekskluzivu i sve. I magazin treba da bude upravo to. Znači, umetničko delo koje, u kom ćeš ti da uživaš. Zašto ljudi čitaju knjige, drugačije doživljavaju. Isto, zašto magazini su dobri u odnosu na internet portale. Iza magazina imaš neku odgovornost. Kad napišeš neki tekst, imaš odgovornost prema toj publici. Ne smeš da izgrešiš. Na internetu svako je danas, svako piše i mnogo netačnih informacija ima. I to je problem. Šta bi sad savjetovao neko ko bi krenuo tim koracima da slika automobile i da generalno uđe u taj svet novinarstva automobilskog? Pa ovo kako si ti krenuo je super, iskreno. Mislim, krenuo si temeljno, krenuo si sa jasnim ciljem i krenuo si onako ozbiljno na neki način. Naravno da se pronalaziš, svi smo se pronalazili, krećeš od glupih naslova, krećeš od 100 različitih tema, ali gledaš šta te i prija šta i na šta publika najviše reaguje. Tako da, ovaj sad je nikad lakše postati na neki način nezavisni novinar, jer YouTube i društvene mreže menjaju klasično novinarstvo na mnogo načina. I mislim da je pravac YouTube-a i Instagrama pravi pravac. Da svi ovi neki blogovi to mogu da žive, ali dolaze te kasnije. Prvo ti moraš da stvoriš neku publiku i tek onda možeš da kažeš idem na blog i ljudi će to da čitaju. Ili da se zaposliš u nekoj već novini, odnosno portalu koji već postoji ozbiljan, i da tu imaš svoju sekciju automobilsku, kao što, na primjer, Tina Vujanović na Novoj S ima svoju sekciju o automobilima. Nema veze sa glupostima koje oni pišu svakodnevno vesti. On ima svoj auto deo, tu radi svoj novinarski deo posla kako treba i možeš da očekuješ da neka publika zaluta i dođe i kaže uvidiš ti mu i novinarski deo, uvidi i ovo i onda da krenu da čitaju i da prepoznaju da prate to. Da, jasno. Ok, sad ćemo da prelazimo na YouTube, ali me prvo zanima, jel primećuješ negde zavist tradicionalnih televizija, emisija, kako god, u odnosu na YouTubere koji sad doživljavaju ekspanziju? Jel misliš da sad negde se bore ono, kao mi smo bili glavni, sad tu neko traži svoje mesto, jel osjećaš ti neku zavist? Pa to ti je uvek sa svime novim, znaš, kad je bio izašao TikTok, svi su bili u fazonu, a ovo je bez veze, neće niko na TikTok. Pa sad svi jedan put imaju TikTok profile i to ne pričam o pojedincima i o nekim medijima, nego pričam i o velikim kućama, autokućama, znaš, ili ti velikim firmama. Svima je izašlo kao šta radimo u firmi kad nas ne gleda gazda i te fore. Na TikToku, alo. A pričamo o firmi koja je sigurno prva rekla nećemo na ovu mrežu nikad odemo, to je za decu. Tako da isti princip ti je i ovde. Kad je krenuo YouTube, bilo je a šta je ovo, kako je ovo blamiranje. Da bi kasnije svi prešli na YouTube. Tradicionalna TV emisija ima svoju težinu, ali opet se vraćamo na magazin. Forma je ostala ista kao pre 10 godina. Niko to ne menja, niko tu ne ulaže i budžeti za to su verovatno manji, jer ni te televizije ne donose možda para kao što su donosile. Jer marketinški budžet sada više nije Billboard Radio TV, nego je ajmo malo da damo youtuberima, ajmo malo da damo ovim influencerima na Instagramu, ajmo malo i tiktokerima, ajmo malo, znaš, ono, i onda su on na više strana razbaco i manje budžeti za njih. Ali negde, ja mislim da je i dalje automobilska industrija ta koja najviše novca plasira na te tradicionalne formate. Da li se slažeš sa mnom ili misliš da ipak youtuberi... Pa pazi, iskreno, kod nas možda da. Pa kod nas da. Ali u inostranstvu ne. U inostranstvu ne. Da, kod nas mislim, u inostranstvu je drugo, mi kaskamo za njima, nego
Ovi kod nas dalje televizije, određene emisije, da, dobijaju putovanja i sve odrešeno, što se kaže, dok youtuberi, ja to pričam iz moje perspektive, da, moraju mnogo da se bore da bi dobili mali delić toga. Moraš da se dokažeš. Moraš da se dokažeš da će oni i tebi. Meni su davali, na primer, i auto za put i sve to. Samo još uvek nisu sigurni da li si ti kao pravi za njih. Opet kažem, ja polazim sa tačke gde mene znaju iz top speeda. Pa sam onda postao. Sam krenuo od YouTube-a odmah, verovatno bi mene oladili 100 puta. Ali već su me upoznali, pa kao radio je vamo, pokazao se dobro i ovo što sad radi kao kulturno je, jer njima je najveći problem da to bude kulturno. Da to ne bude sa psovkama, da to ne bude sa, ne znam, nekim, ono, nekom golotinjom, nepotrebnom i nekim cringe porama, što bi rekli. Mada mi, ono, imamo blam trenutaka koliko hoćeš. Samo im je to. I onda su i oni na, na šta, lakše mu je da kaže ne, nego da kaže da, jer ako bude loše, svi će da ga uništit će ga u firmi. Dobit će pecku od uvoznika, od ovog glavnog, ono, lupam, ako uzmemo Toyota, u primjer, zvaće Japan i reće, alo bre, šta radite to, onda će zaposleni da ga maltretiraju i onda linija lakšeg otpora da kaže ne, daju ovim emisijama, jer moraju da ispune kvotu i bukvalno to je to. Ali ja mislim da će vrlo uskoro doći kvota za youtubere, gde će oni morati mesečno da odvoje budžet i automobile za ljude koji se bave YouTube-om i onda će morati ti da taj auto. On će morati, lupam, da izabere 5 youtubera. Ako si ti među top 5 youtubera automobilskih u njihovom nekom katalogu, dobiješ auto 100%. Oni će te cimati. Da, jasno. To će doći, ali još uvek idu po tom principu, ne moramo da rizikujemo, nek bude kako bude. Da, jasno. No, dobro. E sad, pošto smo se dotakli YouTube-a i to je negde i nastavak cijele tvoje fotografske priče, jedan si od osnivača, odnosno Q-Omner, kako god već ga ti nazivaš. Da, suvlasnik, suvlasnik. Tako je, suvlasnik. Ajduk medije ili Ajduk medije? Ajduk ili Ajduk? Ajduk. Kako je nastalo ime Ajduk, to me prvo zanima. Ajduk, nešto totalno spontano, nešto smo se smejali, Pere i ja u kafiću, optužili smo nas da smo nešto hajduci, i kako se zove, ja rekao, pa ako smo hajduci, ajde onda se zovemo Ajduk Media, kao Ajduk, Ajduk, moderno, ovamo, tamo. I tako nastalo, bukvalno ime je najmanje bitno u celoj priči, to je bilo bez veze. Probali smo s nekim ukrštanjem, ono, ja sam Aleksandar Savin, on je Petar Marković, pa mi nešto tu da ukrstimo, nije to išlo, ovo se nekako neko nas je prozvao, ne znam više niko, i jednostavno, nek bude to, ja registrovao firmu tako, to prošlo, napravio pečat, napravili logo, vozi, može. Jasno. Kako je došlo do te tranzicije? Ti si bio u top speedu i onda si iz top speeda prešao? Ili je bilo nešto između? Nije bilo ništa između. To je u principu to. Mi smo radili u top speedu, krenula je korona. Andrej je već uveliko krenuo da se bavi školom vožnje. Kulunčić Performance, prve brošure smo mi slikali, mi radili. Mislim, video je radio PR, ja sam radio fotografiju. I on se više usmerio ka tom poslu, kao magazin već je ono počeo malo, nije počeo da opada, ali jednostavno pao je tu neki entuzijazam među svima, kreće korona, kreću problemi, marketinški budžeti se srozavaju, sve odlazi dođavola. E sad, šta se tu tačno desilo, između Andreja i Mladena nisu napravili neki dogovor, Alvirović, i došlo je do toga da Alvirović kupuje top speed. Uslove koje smo imali u top speedu bile su, to što sam rekao, full kreativni. Možeš dođeš na posao kad hoćeš, bitno je se posao završi. Kod Mladena je već malo vojska. Škola, mislim, ono, što ja full poštujem, od 9 do 5 se radi i to je to. Meni je tu bilo malo previše, nisam lenj, ali nisam ni osetio da tu sad ima
neke prevelike kreative, nemam pojma. Mislim, tako sam se ja osetio u tom trenutku, nemam ništa loše, sve super, nego jednostavno znači, nisam se pronašao. Izvinite što prekidam, oni su znači kupili i vi ste dobili ponudu da pređete kod njega. Mi smo dobili ponudu da pređemo kod njega i mi smo odlučili da tu ponudu ne prihvatimo, nego da već smo tad krenuli da radimo sa strane, Pere i ja, i sada ti kad osetiš da možda zaradiš u tom trenutku, ne znam, 200 eura za dan, ili tako nešto, znaš, ne može niko da te plati toliko u tim firmama da ti uzimaš 200 eura dan. I sad mi odradimo, lupam, 4 tezge, uzmemo 800 eura za 4 dana. Možda 6 dana posla sa sve montažama, ono, pošto smo bili jako brzi zbog tempa koji smo imali u top speedu. Nama je glavni adut bio ta brzina. Znači, Pera je bio s tobom u top speedu? Pera je bio samo u top speedu, Pera je prešao iz Blica, on je radio razne stvari, radio je, sliko je one za Blic ženu, sliko je paparaco, ne paparaco lob, nego paparaco, pravi paparaco, gde sedne u žbun i slika ljude tamo, čeka da izađu, sliko je onda ove katastrofe, tipove poplave u Obrenovcu kad su bile i te neke stvari. Njegove fotografije su osvojile razne nagrade. I on je došao u top speed kao snimatelj. Nije imao neku referencu kao snimatelj, više zato što sam ja rekao i garantovao za njega, su njega prihvatili. I krenuo da snima i to počelo da puca. Bilo to drugačije, bilo baš dobro. Ali nebitno, on i ja smo se nekako uvek držali zajedno, jer mi smo bili ta produkcija i jednostavno u toj tranziciji ja sam gotivio taj top speed i kolektiv i ceo taj pristup, sve je to bilo mnogo opušteno, nikad nisi imao osjećaj da dolaziš na posao. Kod Mladena me malo uhvatio strah, sad ćemo radimo 9 do 5, nema kašnja, nema ovo, nema ono, juri na 100 strana. Izgubiš kreativnost negde, pa, to je moje neko moguće, viđenje. A možda i ne, možda bi nam bilo 10 puta bolje nego sad, to niko ne može da zna. Mi smo samo jednostavno odlučili da treba da se odvojimo. Moj ćale je privatnik i nekako je to uvek u mojoj glavi stajalo da ja treba da radim za sebe. U tom trenutku ne radim sa ćaletom ništa, znači drugari smo. Ali stoji tu negde u glavi pa da... Pa stoji da treba da u jednom trenutku težiš ka tome da budeš privatnik. Naravno, nije svako da bude privatnik. Mnogo tu stvari ima sa kojim ti moraš se pomeriš i da se odrekneš. Privatan posao 0.24. Bukvalno. Komunikacija, svaku grešku koju napravi neko koga si ti, za koga si ti garantovao, tebe zovu, tebe dižu na točak, ono što se kaže. Ali, Pere i ja su odvojili, korona, loše vreme, mi otvaramo firmu, krećemo da se borimo, klijenti sa kojima smo radili ranije, koji su bili zadovoljni našim proizvodom, kreću da nas angažuju. Koji su to prvi klijenti, ajde, kojih se ti sećaš? Pa jedan od prvih klijenata automobilskih je bio BMW. Mm-hmm. Delta Motors, koji nas je angažovao za par nekih snimanja. Njih ste znali preko Top Speeda? Preko Top Speeda smo mi sa njima bili, Top Speed je sarađivo sa njima. Oni su pravili neke privatne eventove poput BMW na Kopaoniku. Mi radimo taj event kao Top Speed produkcija, oni angažuju Top Speed ne da uradi reportažu, nego da organizuje s njim event. Andrej dođe kao vođa, na primer, drži to sve kako treba, mi radimo foto video, to je to. Isto to onda nas angažuje Porsche, odradimo za Porsche, tada Andrej nije bio vezan i za jedan brand, kasnije je prešao na Porsche i to je to. Ukratko, mi smo bili ti čije imena su stajala iza tih fotografija i snimaka. Oni su bili zadovoljni tim proizvodom, pozvali nas, mi odradimo, pošljemo fakturu, nama legnu pare. Wow. Znaš, ono, u tom trenutku, wow. I znam da sam prve fakture pravio u Photoshopu. Faktura 10 megabajta. Nisam znao kako to funkcioniše, ništa. Znaš, na MacBooku smo, nemaš ono Word, nemaš, ne znam, Excel ili to, sve nešto, ne znaš ništa. Nov si u tom i istražuješ. Kako ste taj početak, koliko je bio zapravo težak i šta je ono nužno od opreme što vam je bilo potrebno i što ste imali za početak?
Pa generalno ne treba ti puno opreme, pogotovo sada kad imaš ove hibridne aparate koji slikaju i snimaju, tad nije toga bilo. Imali smo neki Fuji XT2 1855, znači to ti je ispod 1000 eura. Tada, ne sada je bez cenja, ono, niko neće to da kupi. Mm. I imali smo, ja sam imao Nikona D750 sa 24-70 objektivom i fiksnom 85-icom. Nisam imao čak ni zoom. On je 70-200, kasnije sam kupio neki polovan 80-200 koji je star, koji, znači, oprema nikakva sad wow cena, ali s tim smo počeli, ono, svadbar, starter pak. Ovaj, i, ali, znaš, mi smo bili ti koji smo znali šta hoćemo da dobijemo. I ja da uzem bilo koji aparat sada, znam šta hoću da dobijem, znam kako se prilagodim. Mnogo ljudi danas trči za tom opremom, a ne zna da iskoristi. Moraš da znaš kako se koristi oprema. Mi smo skoro uzeli filmsku kameru, ovu neku Blackmagic, pa da si nam dao to pre dve godine, ne bi znao šta da radim s njom. To ima neki dugmiće koje, ja i dalje ne znam kako se to koristi. Pera je preuzela taj deo. Ali, ovaj, učiš kako se razvijaš i oprema ti je najmanje bitna. Bitno je da ti imaš želju i znanje da izvučeš maksimum iz te opreme. Ja sam kasnije tu opremu svu moju Nikon prodao, uzeo drugi aparat, lošiji, zato što je mogu i da snima i da slika, lošiji za fotografiju, Fuji X-T3, i opet sam uspeo da radim profi setove sa njim, ali je baš bio limit opreme i dok nisam zaradio, ovaj, za, ponovo za Nikon, nisam, ovaj... Koliko to klijent primeti ili ne primeti u početku, kad ti sam znaš da si, svestan si da je to tu negde, da si granica i da ti stvarno treba nešto bolje, jel uspeš to nekako da ispeglaš u tim trenucima, u početcima? A mi smo peglali i klijent nije mogao da vidi razliku, ali je to u tebi pravi razliku, treba ti mnogo više vremena. Mnogo više fotografije. Ja ako neki set događaj lupam na stazi, završim sa 500 fotki, od kojih izaberem 100. Sa ovim aparatom sam pravio 1500 da bi izabrao 60. Mm. Mnogo više se trudiš. Jednostavno fotka, moraš oštru fotku, ne možeš mutnu fotku dati. Pa slikaš 100 puta dok ne napraviš ovaj oštru fotografiju, dok... na Nikonu, on, kad je full frame, kad je dobar objektiv, sve, ma, automatski, ne može, neoštre fotografije nije opcija. Zabodeš onaj fokus, on prati to na šta si naciljao i to je to. Koje su negde, kažeš, greške u početku koje si pravio, a koje bi sad posavetao nekog ko kreće tvojim stopama da na šta da obrati pažnju? Uf, pa ja sam imao dobre mentore, nisam toliko grešaka pravio, ono, ali ono što vidim da dosta ljudi pravi je dosta se oslanja na edit. I sada stvarno uz ove aplikacije Cape Cut, ono koji ti napravi gotov template, ti samo ubaciš klipove i ostalo, mnogo se ljudi oslanja na to. I previše edituju fotografije. Svi mi moramo da prođemo fazu full saturacije, crno-bele fotke, mora prađemo kroz to. Ali, znači, eto, to su neke greške. Probaj da napraviš dobru fotografiju izvornu, da napraviš dobru ekspoziciju, da ta fotografija nije ni previše tamna, ni previše svetla, i onda odatle kreni da edituješ, ali mora ta izvorni, znači, fokusiraj se na kadar. Isto, nema dobrog snimatelja bez dobrog fotografa. Od fotografije krećeš da učiš kadriranje, i onda to pretočiš u video. Mnogo je lakše fotografu da krene da snima, nego snimatelju da krene da fotografiše. I to je jednostavno tako. Postoji tu sad hiljadu nekih, ja sam pravio grešku kad sam počeo da snimam, jer nisam znao, brzina ekspozicija mi je bila loša. Znači, postoji neko pravilo, ako snimaš u 25 frame-a, ekspozicija ne treba ti bude preko 50, ako snimaš 50 frame-a, ne preko 100. A ljudi zavrnu i ekspoziciju i sve, i onda to, ko zna, vidi. Kad gleda, mada svi gledaju danas na telefonu. Na telefonu ništa ne vidiš, i mutna fotka nekad došla na telefonu. Da, jasno. Ajde, ih ne budimo sad mnogo sa tim našim terminima, da, to ćemo iza kamere.
I onda kreće Ajduk Media YouTube kanal. Ajduk Media YouTube kanal nastaje, mi smo bukvalno bili očajni, trebali smo da napravimo sad posao, ljudi su trebali da čuju za nas i mi smo otvorili YouTube kanal da bi se čulo za nas. Znači, naš marketing je bio YouTube, a to sam video od, od mog drugara, koji, nažalost, nije više sa nama, ali on je bio inspiracija za naš YouTube kanal, jer način na koji on prišao YouTube sceni i način kako se to pretočilo u njegov posao, jednostavno sam isti ovaj recept iskoristio, a opet sam imao uvid, jer on je snimao već skoro godinu dana pre nego smo i počeli, video svu problematiku, bio sam tu sa njim, sve problematiku, sve probleme koje on imao i opet smo imali neki start, nismo krenuli iz nule, nego već smo imali iskustvo zbog njega. Jasno. I onda kreće kanal, kreće snimanje. Šta je negde u početku što je tebi predstavljalo zadovoljstvo, odnosno šta si negde zavoleo da plasiraš publici svoje preko YouTube-a? Pa zavoleo sam... YouTube zajednica je mnogo nekako, mnogo bolji feedback ti daje nego druge društvene mreže. Na YouTube-u ćeš dobiti komentar od potpunog stranca, ovakav ili onakav. Na Instagramu nećeš. Na Instagramu će ti komentarisati ortak ili ako ti baš profil poraste nenormalno, onda će tek da ti pišu. Na YouTube-u ti napišu ljudi podršku kad imaš 15 subscribera. E, super ovo što radite, samo napred. Subscribe sam stisao. Znaš, dobiješ tu neku, bliži si sa publikom i publika kreće da te prepoznaje. Mi smo već sa par hiljada subscribera dobili ono da te na ulici sretne lik i da kaže, e, vidio sam šta radite, super ste. I to je ono što YouTube nekako te više približi s tom publikom i meni se to svidelo. Nikad nisam voleo da budem ispred kamere, ne volim ni dalje. Više volim da sam taj lik iza kamere, ali... Što ja kažem, nema ko drugi. Ali tako Pera malo više ne voli nego ti. Pera je uvek bio, a mora neko i da snima, mora neko i da gleda, znaš. A pošto on bolje snima od mene, onda smo se nekako tako podelili. U prvim klipovima smo bili zajedno na kanalu, ali onda kasnije smo shvatili da smo ovako brži i da je tako bolje. Mnogo je teže kad snimaš sam, jer pričaš sa kamerom, pričaš sa nepostojećom publikom, ono. Mnogo je lakše ovo, sad ti i ja pričamo o nekom autu i posvađamo se i nađemo argumente, mnogo to deluje lepše. Ali, ali eto, nekako krenuli smo i idemo nekim koracima sitnim, sad će 2,5 godine YouTube kanala, valjda mi imamo 20.000 subscribera, mali smo, još uvek pod tim nekim brojkama. Ali imam osjećaj kao da znam svih tih 20.000 subscribera, jer ljudi te prepoznaju, javljaju ti se na ulici, danas mi na semaforu lik, ono kao, svaka čast što radite. Jesi bio u Porsche-u ili Peugeot? Bio sam u Peugeot, nema pravila, prepoznaju te i mnogo, ne doživljavam sebe kao takvog nekog lika, sad sam ja poznat, pa kao, prvih par puta kad mi se to desilo, ja sam mislio da sam ga isekao u saobraćaju, ono, namrštano ga gledam u fazonu, šta hoćeš, znaš. On kaže, e, samo se, vidio sam klip, kao neki je video, i kao super je, kao, znaš, kao baš mi je strava. A ti kao, okej, kao fan je, nisam ga isekao u saobraćaju, već niko se bije. To je meni isto u početku bilo, znaš, ono, kad te neko gleda i vidiš da te gleda i zaboraviš skroz da te možda zna s YouTube-a, buš ono šta me broj gleda. Tako je. Prezupčiš, to je proces. Bukvalno, znaš, misliš da je neprijatna situacija, a ono će te pozdravi. I to je sve tako krenulo da raste i eto, bukvalno ljudi nas startuju, saleću, pišu ti na Instagramu serijal Porsche koja je investicija, koji je krenuo iz nekog ličnog iskustva, je odjeknuo, opet, ti kad pogledaš, ima 15-20 hiljada pregleda, ali količina ljudi koja se meni javila, količina ljudi koja je kupila Porsche nakon toga, je nenormalna. Meni je to neverovatno da...
da su ti klipovi imali toliki uticaj. I jasno, dalje ne verujem da je tako. Vi ste negde krenuli sa serijalima, uglavnom. Ili su to u pitanju putovanja, ili to u pitanju Invest Porsche kao investicija. I tako da sve negde ima neku poentu. U jednom trenutku, to jest sad, u posljednje vreme, ste počeli više da snimate i te testove. Šta ti na kraju, kad ovako sve svedeš, najviše leži? U čemu najviše uživaš? Kod kakvih vrsta snimaka? Pa, ova putovanja su mi, što radimo u posljednje vreme i ove godine, smo baš se potrudili da ih ima što više. Ovi dugometražni kao klipovi. Film, bukvalno. Bukvalno film od sat vremena, gde mi odemo na neku lokaciju s nekim autom i tamo se prevedemo. Ali, fotografija je strast, ali sam skonto, baš kao što si ti rekao, nećemo dajmo publiku s tim. Ne interesuje to široki spektar ljudi, pogotovo automobilska. I onda sam spojio, odlučio sam, pošto stvarno volim da vozim i uživam u tim automobilima, ne smatram sebe sad ne znam kakvog stručnjaka da ja mogu da ti dam neki sud, nisam vozio trke, nemam uspehe na tim poljima neke priznate, pa da mogu da pametujem. Ali mogu da kažem šta se meni sviđa, šta mi se ne sviđa i neki moj lični utisak. I onda smo krenuli te testove, provozamo auto, mora da se provoza kako dolikuje. Vozili smo Honda S2000 koja se vrti do 9000 obrtaja. Neću snijam auto ako ne mogu da odim do 9000 obrtaja. Neću ga snijam, šta ga snijam, ako zastoji u mestu. Nije poenta, poenta je da ljudi vide da taj auto se izvrti, zavrti, da se to čuje. I onda na kraju klipa odradimo to mini fotkanje da zadovoljimo i tu našu core publiku koju zanima automobilsko kao automobilska produkcija. A šta se tu dešava sad? Naprimer, ti dobiješ upit da fotkaš auto, pa ga onda dobiješ i usput snimiš test, ili ciljano neko se javi da je auto na test ili vi tražite, kako to generalno ide? Generalno su sve to drugari sad. To su sve naši drugari, raširilo se društvo, raširilo se sve. Moja generacija, 93, sad već ima 30 godina, mnogo mojih drugara je uspelo u životu, ostvarilo svoje snove, došli su do nekih zanimljivih automobila i onda su u fazonu, bro, ko ćeš snimi ga? Ja kažem, hoću. Sad sam posle drugara kupio novi SL63 AMG, rekao, mogli malo snimamo kabriolete, leto je, daj mi. Drugi drugar je kupio E30 kockicu, rekao, poći mi daš auto ga snimimo, hoću, uzmi ga kad hoćeš, ono, vrati ga kad hoćeš. I ima tu i sad neke publike koja se javi, kojima je čast, jer im se sviđa, jer na kraju dana mi sve te fotke i sav taj video damo njima, da imaju za svoju uspomenu. Sve te fotke koje napravim, ja im pošaljem u full rezoluciji. Oni da angažuju nekog fotografa, isto moraju da se istimaju na neku lokaciju, isto moraju da potraše toliko vremena i na kraju dana mi smo se dokazali kao dobri u tom poslu, tako da dobit će dobar proizvod, a neće ništa platiti, još ćemo mu gorevo natočiti. Pošto naš narod voli brojke, ja sam moram da uletim ovde s pitanjem koliko zapravo košta jedno takvo fotografisanje automobila, ono, sve profi, neko hoće da vas unajmi, mislim, pa, angažuje. Nama je ono, sada neka cena, vjerojatno će sad bude bum ono u komentarima, kao ko to plaća, plaćaju ljudi, ne bi verovali koliko plaćaju neke stvari, da, znaš, ono, da ne bude posle. Plaćaju, mi tražimo, krenuli smo davno od 100 eura po setu, davno. Sada je to da odradimo profi set na lokaciji, da dođem ja sam, oko 250 eura. Znači, treba mi oko 3-4 sata posla. Znači 3-4 sata, to je set fotkanje na toj jednoj lokaciji ili više lokacija? To je jedna lokacija. Naprimer, na Avali odradimo, po celoj Avali se vozimo, snimamo ovamo tamo. Sve zavisi koliko zahtevno. Može fotkanje da bude i 10 puta skuplje. Ako treba neke dozvole da završimo, ako mi treba dodatna oprema. Naprimer, imao sam zahteve, do duše za klijenta, gde su insistirali da se slika sa fotoaparatom koji je srednji format. Taj aparat košta preko 10.000 sa jednim objektivom. Niko nije luda da je toliko para za nešto što će koristiti jednom u nikad. Renta tog aparata je 350 eura. Da. Znači, samo da uzmeš opremu koja ti treba, košta.
I onda to mora da košta, to fotkanje mnogo više. I šta je onda bitno tu da se slika, jer kad ljudi zovu da slikaš njihov automobil, je li to uglavnom za oglase ili neko hoće i da ima za uspomenu? Šta za oglase retko kad nije 250 eura slikanje za oglas. Za oglas mi treba 5 minuta i to uglavnom ne radim. Izađem u susret nekom drugaru, ne naplatim ništa ili nekom poznaniku. Šta mi znači? Da mu uzmem 50 eura, ode kući on ljut što sam uzeo 50 eura za 5 minuta posla, a ja se osjećam neprijatno i na kraju dana šta uredim s tim parama? Danas ne sipaš ni, sipaš pola rezervoara. Znači, ništa. Ništa nisi uradio. Bolje za džabe. Bolje ga častim i da me časti ručak i da se zezamo, nego, znaš, ono, da sad uzijem neke pare. Ovo su slike koje su za uspomenu. To su uglavnom ređi malo automobili, koji se izvoze retko iz garaže i njima treba profi set, da oni te slike sutra stave na zid, da pokažu šta su oni imali i to su baš ono dobri setovi gde se razmišlja o kompoziciji, ne treba auto da bude full, ono slikam auto i vidi se ništa iza njega, nego toga sklapaš s ambijentom, mali autoput, pa priđeš. To bude set od 50-ak fotografija sa sve detaljima. Nije to set 5 fotki i idemo kući. Da, jasno. Stvarno se iscimamo. Jasno, jasno. I pomenuli smo putovanja. Kako to sad ide? Koliko ste imali putovanja od osnivanja samog kanala i u kom to smeru planiraš da se kreće? A mi smo krenuli sa tim zimskim specijalom. Koji je prve godine YouTube kanala, smo stavili tule na Porschea i otišli na Staru planinu tokom zime. Popili se s Porscheom na Babin zub, dobili smo pace car od Isuzua tada, da bude kao ide s nama, i kad smo se popili... Izvini što prekadam, šta je za ove koji ne znaju pace car? Pace car je prateći automobil koji... u kom ide ekipa, u kom ide podrška, drugari... Pratnja, znači neka pratnja, koja... Tu staviš kofere. Kad voziš Porschea. Da, na primjer. To je recept koji koristi Top Gear, uglavnom, znači kao ono sa X6. Otišli smo na drugi kraj zemaljske kugle da imamo da li će kaseta da se otvore u istom smeru. Znaš, ono, flex. E, ovo je isto to. Krenuli smo s tim zimskim specijalom. Drugi zimski specijal je bio gde smo išli sa zastavom do Crne Gore, pa je ona crkla. Treći zimski specijal nismo imali. Ove godine ćemo ga imati, bit će dobar, radimo na tome, ne odajemo ništa. Ali nekako ta dugometražna forma putovanja se primila, vidim da publika lepo reaguje, da se dosta poistovećuje i onda smo desio se oni St. Moritz prvi put, znači ne ove nego prošle godine smo otišli, mi smo bili jedini likovi koji su iz Srbije došli, bili su tu neki klinci Hrvati i to je to. A šta je to St. Moritz zona, opet koji ne znam, ja pratim da. St. Moritz je, mislim, jedno ono ekskluzivno mesto u Švajcarskoj, preskupo, što kažu Monako zimi, gde se održava event koji se zove The Ice. Bogati organizuju događaj na zaleđenom jezeru, dovezu svoje super, retke, skupe automobile, poređuju ih tamo, voze u krug i to je kao neki concours d'elegance, što znači modna revija za automobile. Oni se poređuju, provozaju, publika kaže ti si najbolji za ovo, ti si za ovo, tebe to ne zanima, ti dođeš tamo da vidiš te automobile na snegu, sve one fotke gde ovi što prate one stranice, klesi, ono, ne znam, old money, jet set, gentleman, ostalo, sve te fotke su odatle. I mi smo otišli tamo, snimili vlog. Ove godine u februaru se to održava, je bilo toliko naših ljudi i svi su prišli i došli smo zbog tebe kao zato što si ti bio, nismo znali da ovo postoji. Meni strava puno srce. I vidio sam ta reakcija ljudi i rekla, ajde da snijam ovo. Em ti proputuješ, em ovo. Uspeli smo da naberemo i sponzore da nam to putovanje malo lakše padne, jer to košta. U početku, prvo putovanje kada je bilo pretpostavljeno, nije bilo nikakvog sponzora. Ništa, to smo isfinansirali, znači... Moraš da uložiš nešto, to ti je marketing. Zaradio si, uloži. Mora vratiš pare, ne možeš sve da trošiš. Nisu pare da odeš da kupiš skupu stvar. Da, jasno. Pare, moraš nešto vratiš u posao, biti posao
bio bolji. Išao na gore, morao otvoriš šaku da upadne lova. Apsolutno, to je to. Prvi je koštao, pogotovo je koštao što je crko Audi. Zaledilo gorivo u Audiju. Prve, da, šlep službe je koštao 1000 eura do Beograda. A ste imali neku pomoć na putu, ne? A imali smo pomoć na putu koja nije uključivala Švajcarsku. Ma ne pitaj me. Znači, imaš, a nemaš. Tako blizu, tako daleko. A St. Moritz na granici s Italijom gde to radi. Mogli ste ga izgurati. Ali nismo, ja sam već pozvao i oni su znali našu lokaciju i bilo je šta da vam radim. Izvini, samo moram da ti pitam još jednu stvar koja me zanima oko s profesionalne strane. Kako su tu opremu ponesete preko granice? Šta je potrebno da bi se dokazalo vlasništvo ili šta god? Po pravilu Atacarnet. Popuniš, popišeš serijske brojeve, što izneseš, što moraš da vratiš, to je to. Njima je samo da ti nisi napravio neki šverc u tom putovanju. Znači, samo serijski brojevi i... Tako je, ali opet ako nosiš puno opreme. Sreća, danas svi snimaju iz hobija, često neki ljudi imaju jaču opremu nego mi, a rade to iz hobija, jer vole, imaju para, kupili su način što ima, vozi. Tako da ti sa aparatom, dva objektiva i dronom i laptopom prolaziš bez ikakvih problema za ličnu potrebu. Da, tako da više ne moraš. Tek ove velike filmske produkcije koje nose kamion opreme, s njima nema zezanja. Ali evo, ja ću sada da putujem avionom, aparat, objektiv, GoPro, laptop, bez problema, lična oprema, a to je sve što ti treba. Jasno, jasno. Za to. Ok, vraćamo se na putovanje. Na putovanje. Eto, to se primilo, otišli smo, St. Moritz ponovili, bili smo u Monte Carlo sa Porscheom, ovim novim Porscheom u kom smo se ti i ja vozili, to je ona priča, imao sam Porschea, prodao sam, zaradio, kupio drugi, prodao, zaradio, kupio treći, preteklo nešto para, ajde ispunim san, otišao do Monaka sa drugarom, tamo izuživali se, snimili vlog, ima tipa 130.000 pregleda, klip od sat i po vremena, baš se primilo, baš je strava. Izvini, opet samo njima da se obratim. Malo više o Porscheu i o generalno tom poduhvatu da se kupi Porsche, da se prebaci, kupi ovaj, proda onaj i tako dalje, možete vidjeti u Alfa Cruzu gde je samim gostovo Zimus, bit će link ovde, tako da sada nećemo mnogo o tome, idemo na ove zanimljivije, ajde, teme koje niste čuli. I ništa, nastavljamo sa putovanjima, otišli smo, ove godine smo baš, kao što sam rekao, krenuli da forsiramo, krenuo sam snimam serijal sa hot hatchevima, prodao sam DS3 hot hatch koji sam imao, nisam mogao da izdržim i kupio sam 308 GTI novi hot hatch. Što, GTI Golf misliš? Da, da, pravi GTI, pravi GTI. Kupio sam pravi, jedini pravi GTI, to je Peugeot. U komentarima možete slovama pišite šta hoćete, dižete nam rič. I s njim sam otišao od Crne Gore. Bio tamo par dana, snimio vlog, kao idemo sa 308 do Crne Gore, naravno kiša 5 dana, kako je ovo vreme ove godine, ali nema veze. Vratio se Concours d'Elegance Villa d'Este, to je događaj na jezeru Como u Italiji, najprestižniji događaj na svetu tog tipa, koji datira od 1929. godine. I to je ono, ne znam, poklopac, što se kaže, vrh, najviši koji postoji. Apliciram za akreditacije preko iDuk medije. Dobijam dve akreditacije. Karta za događaj košta 750 eura. Mi dobijamo dve akreditacije. Ja moram sada da idem. Znači, ne pitam šta košta. Sreće, imali smo tu neke sponzore koji su nam pomogli u svemu tome i mnogo im hvala na tome. Tijana, koja je krenula, verovatno mnogi znaju za TST17 Tijanu, koja je inače radila sa mnom u Top Speedu. Radila u Top Speedu? Ja sam nju upoznao tako što ona došla u Top Speed da radi, da uči posao, i mi smo krenuli iz Top Speeda. Pera, Tijana i ja smo bili tim. Međutim, Tijana otišla nekim drugim putem, ona je ranije izašla iz Top Speeda, Pera i ja smo ostali, i onda smo se razišli na neko vreme, ona je imala neki drugačiji život, a mi smo i dalje bili ludi, da bi se na kraju ona nama vratila,
otvorila salon, krenula javno, ona je bila zaključena Instagram profil, niko nije znao za nju. U jednom momentu otključala, kaže idemo, gas u tom smeru, naravno, žensko, automobili, ona lepo izgleda, normalna je, to je otišlo viralno, ona sad ima 130.000 pratilaca na Instagramu, preskočila je neke influencerke koje rade godinama taj posao. I rekao, ajmo da idemo zajedno. I ona kaže, ok, hoćemo G klasom, nova je, sad je stigla. Rekao, bomba, idemo G klasu na putovanje, ne može bude loš vlog. A ona kupila za sebe G klasu? Ona je uzela za sebe G klasu, pošto otvorila i taj TST autosalon, rade prodaju novih i polovnih automobila i njoj je to posao. Nije ona dala G klasu na gušti, jer eto tako. Da, to je posao, sad je ovo već ulaganje. I Porsche je nama doneo mnogo posla, Pere i meni. Nije to samo kupljen auto, sad ćemo mi da se vozimo po gradu i da budemo važni. Nije to poenta, ti mene u Porsche u gradu nećeš nikad videti. Mi idemo da se vozimo, kad idemo negde da uživamo. Ništa mi ne znači da stanem ispred kafića i da mi se klinci dive kako ja vozim Porsche i da me kače po TikToku. Nebitna stvar. Auto je za tebe, za dušu, voliš to i onda ga voziš tamo gde taj auto može da dođe do izražaja. Elem, G klasa stiže, potpuno nova boja peska, ima jednu gradu pored te, ludilo mozga, odlazimo komo, tamo automobili, mislim, treba ljudi da pogledaju vlog, jer ja to ne mogu da prepričam, ali bude ti one-off, bude ti Ferrari 250 GTO koji košta preko 60 miliona eura, bude ti Porsche GT1 koji je napravljen u 20 primjeraka, bude ti Porsche 917 koji se vozio na Le Mansu, koji je na onom pravcu gađao preko 400 na sat. Znaš, ti stojiš pored tog auta koji je vozio neki lik nekih 80-ih tamo. I te auto je pored tebe, ti nemaš kada to da vidiš. Nemaš gde to da vidiš. To je po nekim garažama, muzejima, zatvoreno, a ovi stoje napolju, kisnu. I strava je. I zato kažem, ako voliš te automobile toliko i tih 750 eura koliko košta karta, nije puno. Jer stvarno vidiš nešto što nećeš nikad u životu. A to opet pokazuje to da su karte prodate isti dan, ono sve sold out, tako da... I da hoćeš, ne možeš da kupiš ako nisi brz. I ako se premišljaš, zakasnije si. Da. Ko za sve u životu, ako se predomišljaš... Gotovo. Odi. I putovanja su, znači, nešto što je ono postalo tebi negde najzabavnije, najbolji vibe osjećaš kako god. I šta je plan negde za u buduće što smeš da otkriješ, naravno? Pa, generalno, ovo je sad smer u kome idemo. Guramo, posao nam je primaran, imamo stvarno puno posla. Na Instagramu to sve deluje lepo, krasno i bajno, a zapravo tu postoji mnogo stresa, mnogo nekih problema, izazova. Nisu problemi, nego izazovi, nešto kako kažu. Ali ne spavam noćima, jako je teško u nekim situacijama. I to je ono što se ne predstavlja na Instagramu. Ali voleo bih malo da predstavim to, da krenem sa tim nekim daily, kao neću daily vlogove da kažem, ali vlog jednog mog dana, da vide ljudi gde smo, šta smo, koliko to zapravo nije tako jednostavno i slično. Voleo bih više da uložim u putovanja, želim da ta putovanja koje snimamo da budu još bolja, jer mislim da danas da bi se istakao na YouTube-u moraš da uložiš više. Ali ne da uložiš u produkciju, ne da taj klip izgleda bolje, sad sebi izbijem pare iz džepa. Ali ako ti imaš iole neku harizmu, uloži u putovanja, snimi sa GoPro-om, ali idi na neku destinaciju gde niko nije bio. Ispričaj nešto o tome. Vrlo je jednostavno, a može da i tebi bude lepo, znači praviš memoriju za ceo život, otputovo si negde ludilo, i preneo si to publici. Ne bi verovao koliko publika jako dobro reaguje na te stvari. Tako da je to neki plan. I naravno zimski specijal koji neću otkriti, ali to će da bude bomba. Dobro. Pokrili smo temu fotografije, pokrili smo temu iDook medije. E sad je vreme za poslednju etapu, odnosno da pokrijemo temu
golfova, hot hatcheva, generalno nekih, da kažeš, grupacija i klanova koji se stvaraju u automobilskom svetu, a ti i ja smo vrlo dobro upoznati kako to, kolike razmere to može da dobije. Pa ajde da otpočnemo od srži, što se kaže. Šta se dešava s golfistima i zašto toliki hejt na kruzu koji smo snimili zimus? Šta misliš ti o tom? A vidi, ako se ložiš na kole, ako šrafiš nešto, ti si naš brat. To odmah da definišemo. Voliš kola, mi smo svi jednaki. Mi smo, malo nas je, ali se držimo. Stvarno lepa zajednica. E, tu se sad stvaraju ti klanovi. I golf je najpopularniji auto kod nas. Ljudi mnogo emotivno shvataju ako ti kažeš nešto loše za njihov automobil. Nisam rekao ništa loše, samo činjenice. Jednostavno je činjenica da taj auto nije za sve, kao što ga predstavljaju. Golf R je cheat kod. Znači, Golf R je cheat kod, ti njega kupiš, ukucaš koji ćeš stage tamo, 1, 2, 3, brži si od svih na semaforu i to je to. Ali kad dođe do neke vozne dinamike, tu se auto gubi. Što više snage ima, to ti trebaju bolji trapovi, bolje vešanje. Da bi taj auto imao sve to, on bi koštao 150.000. Oni moraju da upakuju 300-400 konja u auto od 50.000, što je opet precenjeno. I ti dobiješ auto koji ne može da skrene, koji ne može da mnogo tu kompromisa ima, iako tako ne deluje. I onda se ljudi ljute kad kažem da je Megan RS mnogo bolji izbor za stazu, što jeste, ali da nije bolji izbor za svaki dan vožnje. Ali oni to ne čuju. Oni ne čuju da, što sam rekao, nakon Megan je bolji. Oni čuju samo Megan bolji od golfa, tačka, ulazi u komentare, šta ti znaš debilu. I to je to. Ne čuju možda zato što mi sečemo. Da, mi sečemo. Sad ću sve ovo da sečem, da, sad ću ovo samo da golf je jedini bolji. Pravi GTI. Dobar je golf, ali nije sve moguće. Nije kao što ga predstavljaju. Dobar. Nema dušu. Nema dušu, znaš, ne smijem da kažem da je to daska od auta, ali je takav, svako ko je provozao više automobila će vam isto reći, nisam ja izmislio toplu vodu, ukucaš na YouTube-u neku stazu i ukucaš uporedni test i vidit ćeš da golf nije najbrži. Nisam ja pametan, nego jednostavno je to činjenica. Najbrži od 0 do 100, bravo, i od 0 do 100 je zapravo nešto što ćemo svi mi da iskoristimo najlakše. Svako od nas staje na semafor, launch control, BBB, 0 do 100, najbrži sam, imam najbrži auto. To nije brz auto, mislim brzi auto, ali odeš na navak i vidiš da ih nema. Mislim, imam brzi golf on na navaku. Najbrži auto s prednjom vučom je Megan. Na navaku. I šta sad? Zašto nije golf? Zašto nije ni golf fair brži od tog Megana s prednjom vučom? Zašto? Pa zato što nije auto za to. RS3 pa opet nije brži od tog Megana, znaš. Tako da, šta je tu? Da, jasno. Dobro, a reci mi šta misliš o dizelskim golfovima, GTD, ono kad ima 184 konja pa ga načipuju na 200, pa... A to je zapravo za mene golf. Znači, to je to. Za mene nije golf da bude, za mene je golf da bude dizel, auto za svaki dan, malo troši, ide dobro, možeš obiđeš bilo koga na magistrali, možeš staviš četvora ljudi, možeš staviš stvari u gepek, to je golf. Tačka. Znaš, golf i kad je teo da napravi, Volkswagen kad je teo da napravi sportski automobil, oni su se bili u fazonu, a bolje napravimo ipak širok. Tako je Porsche nastao 924. 924 ti je projekat Volkswagenov da naprave neki sportski automobil. I onda su u posljednjem trenutku rekli, a brate, sigurica, daj širok, malo bolji golf. I onda je Porsche otkupio projekat i završio ga. Ali, znaš, oni su ti sigurica, golf ti je sigurica, golf je da bude dizel. Pouzdan, ne troši, ide i praktičan je, to je golf. Šta misliš o Škodama? Škoda, ja nemam problem sa Škodama. Mislim da je Superb dosta dobar auto. Za te pare, stvarno, lično ga nikad ne bih vozio. Zato što
Vozio bi ga kao neki službeni auto. Ali putovao sam sa novom Superb i baš ga upoređujem s ovim 508 koji vozim. Prostraniji je, lakše se ulazi, izlazi iz auta, sve je to bolje na stranu Škode. Ali vozna dinamika, volan i točkovi, to nije spojeno. Misliš da je to taj gen Volkswagenov ili? Pa moguće, mislim, Škoda ti jeftinija, jeftiniji Passat, a Passat jeftiniji Audi, otkud znam. A šta bi preizabrao, Passata ili Škodu? A, Škodu. Škodu. A, službeno vozilo. Škodi se bar svi sklanjaju iz puta, svi je shvataju ozbiljno kad dođe crna Škoda. A Passata, niko te, ono, ne, pip, 2%, to je to. Alfisti? Alfe volim, jako, ali je, ali da je tuđa. Ne znam, volim ih, volim Alfe. Mnogo je dobra za vožnju, ali ne znam, mislim, nije da ja vozim sad ne znam šta, Francuz i Italijan. Nije tu ne znam sad koja je svemirska razlika po pitanju pouzdanosti i kvaliteta, ali Alfe su mi uvijek bile daleko. Lepe, ali neka bude tuđa. Ja ću da je pozajem na dan, dva i to je to. Vozio sam onu Giuliju Quadrifoglio, to je strašan auto, vozio sam Stelvio Quadrifoglio. Vozio sam tu Giuliju Quadrifoglio što sam vozio, bila je s manualnim menjačem. To je strašan auto. Ali posle tri kruga, pregrevanje diferencijala greška. Znaš, moje lično iskustvo sa Alfama, novim, nije dobro. Stelvio, 2-2, išli smo nešto na neko putovanje sa njim, auto odlučio da upali prednje parking senzore na 150 na sat na autoputu i pištilo pi. To je strah, ja rekao, šta je ovo, ti voziš 150, ušuškan si u onom autu, kruziraš i on ti kreće ti pišti. Neću to da mi se dešava. I onda nekako, a ove Alfe starije što sam vozio, ova 147 Q2 dizel, bomba auto. Majke mi utegnut sve, baš mi se svidio. Ali su mi opet nekako daleko, nemam pojma. A reci mi, ko je bolji u krivinama, Alfa 147 ili Golf? A, opet će Volkswagenovci, ovi Wagenovci da pene u komentarima, ali Alfa bolje leži. Pa, Alfa 147 ima trap sa dve viljuške, taj takozvani double wishbone. Znači, to je trap koji sada ima novi 992 GT3 napred, otprilike. Znači, Porsche ima problem zato što je motor pozadi, ima laganost. Na 992 GT3 su stavili dve viljuške i smirili su prednji kraj, auto je ludilo kako se vozi po krivinama. Alfa 147 ima isti trap. Naravno da ne skreće kao Porsche, ali je taj trap mnogo bolji nego oni na Golfu. Tačka, zato bolje leži. Znači, Porsche u stvari Alfa. Porsche i Alfa su zapravo isti auto. I za kraj, da se dotaknemo pravo GTI-a. Šta, reći nam nešto o tom autu. Koliko dugo ga imaš, kakve su ti iskustva? 308 GTI koji sam uzeo je poslednji pravi Peugeot GTI koji će nositi u oznaku, jer sad kreću hibridi i ostalo. Taj auto sam ja uvezo lično iz Norveške 2020. godine, prodao ga i sad nedavno sam pozvao čoveka, rekao, bil ti mi je prodao moj auto nazad? On je rekao, bi, i ja sam se vratio na taj auto. 11 godina je, znači, prošlo... Ne, 2020. A, 20, ja sam 12. Ne, nije izašlo. Kako to 12. nije... Da. 2016. Da, 16. godine. Kraj 15. Ne, kraj 15. izašao. 2018. restilizacija, moja je ta restilizacija, 2018. I daću ti auto, snimiš klip sa njim, da vidiš malo kako to... Šta je pravi GTI. Kako to izgleda, da. Da vidiš, generalno, automobili su postali teški, postali su konfekcije i proizvođači to znaju. Najlakše staviti jak motor, sad svako imaš peru diferencijalu i vozi. Ovaj auto je s malo drugačijim pristupom određen, stavili su kočnice kakve nikad nisu ni na jedan Peugeot stavljene, stavljen je menjač kakav nikad nije ni na jedan Peugeot stavljen, motor je potpuno kovan, uređen, potpuno drugačije od ostalih motora i masa vozila je tipa 1250 kg. 270 konja izvorno, Stage 1 300 konja,
mala masa, 380 mm, diskovi prednji, kočnice velike, auto je po recepturi ono što je 205 GTI bio nekada. Žao mi je što Peugeot odradio malo loš marketing i što se ušuško mnogo u TSUV-ove i ostalo, da je taj automobil prošao malo nezapaženo. Nisu snimili nikakav klip na ringu sa njim, nisu snimili na nekim stazama. Što su odradili ljudi review-ove, odradili su. Nije puno novinara snimalo taj auto, ali kogod ga je snimio imao je jako pozitivne ocene za taj automobil. I to je po meni pravi GTI, jer je opet praktičan, a ima tu oždaju ispod oklopa. Dok je Golf daleko otišao od onog starog Golfa GTI-a koji je bio. On je Golf dvojka GTI, je stvarno bio raketa. Trojka, četvorka već gube smisao. Petica je postala interesantna zbog menjača, DSG-a, šestica isto. Sedmica, stavili su taj motor koji je pogodan za tuning nenormalno. Osmica, to unapredili. I Golf GTI je postao od vozačkog automobila do automobila koji je najbrži na pravcu, a svi ostali delovi su konfekcije. Ti kad pogledaš kočnice na Golfu GTI, sedmici, osmici, ti vidiš da nije to to. Kad pogledaš trap, vidiš da nije to to. Motor, menjač i to je kraj. Tek moraš da odeš u onaj Club Sport moment ili TCR kod sedmice da iskoristiš pun potencijal, ali tu cenu plaćaš nešto astronomski. 50.000 za GTI-e, GTD-e, era. Izvini, molim te, ali za te pare možeš da sedneš u Porsche-a. 718, bez problema. Sedaš, evo, boksteri su, ovi boksteri Kajmani su sada 50-60.000 2018. godište. Čak 20 sam ne vidio. Čak 20 on može da se iskopa. Znači, ti sedaš u sportski automobil. Molim lepo, ja uvek biram to pre nego Golf. I kakva iskustva imaš do sada u ta dva navrata, ajde, sa GTI-om? Vidio sam da se nešto, da te nešto izdao na stazi. Šta je bilo za pitanje? A izdao me na stazi, glup kvar. E sad, to je opet fora našeg YouTube kanala. Gde mi nećemo da ti upakujemo i da sakrijemo i da ti zamaskiramo nešto. To je moj auto koji ja sutra možda hoću da prodam. DS3 koji sam prodao, pukao je motor. Snimili smo celo pakovanje motora. Evo, pukao je, eksplodirao, crko, bože moj. Svi automobili crkavaju. Mene je na 308 GT izdala bobina. Znači, deo koji sam trebao da zamenim preventivno, nego je to vek trajanja bobine oko 100.000 km. Ovaj auto je prešao više. Trebao sam da zamenim kad sam menjao svećice. Bobine koštaju sve 4 oko 100 eura. Znači, nikakva stavka. I eto, auto krene da trokira, nema snage, zvuči kao da je motor potpuno crko, a da bi ga opravio, odnosno bi zamenio bobinu, ne treba ti čak ni alat. To je na štipaljku, ovako, digneš, izvučeš, staviš drugu, zatvoriš. Da si je imao, ne bi ti propao track day. Još sam ja rekao da je do bobine bio još jedan 308 GTI na stazi sa nama, drugi je kupio beli, i rekao daj da zamenimo bobine i vidio sam da mu nije na prvu leglo. Rekao neću da forsiram, voziti, uživaj. Ja sam ošla po autu servis. Odro te servis neki. Odro me servis, odro me čale. E, a vidiš sve plaćam čaletu. Nema ni jedna beneficija sad u poslu. Nema neki popust, ništa. A ne, da popust, ali nema ono, to te časti čale, znaš. A da často je dosta puta, ne mogu da budem... Pa s obzirom koliko propagiraš Francuze, ja da sam na njegovom mestu, ja bi te častio. E, ja njemu nazivam dinar za to što radi marketing i ostalo, tako da... Eto. Dobro, ništa, lepo smo se ispričali, mislim da smo pokrili većinom ono teme sve koje ljude zanimaju. Hvala ti na još jednom gostovanju i nadam se da ćeš doći opet i da ćemo imati zajedničih snimaka, pa između ostalog i 308 kod nas na testu. Hvala tebi na pozivu i
snimat ćemo neke klipove zajedno, možda i ti pođeš neko putovanje s nama. Pa, nadam se da... Nađi hoće. Vreme, idemo, zvaćemo istraknju, ako se ne bavi automobilima, malo satovi. Pa, malo ne pustite tegove i... da, ojačuje mnogo, moramo mi da se ozbiljimo. Pa, mora da krenemo, ja ne znam, ono, ide ulicom, ne može ga zaobiđeš. Istina. Dobro, ništa, to je to. Ljudi, hvala vam što ste bili uz nas. Jeste možda malo potrajalo, ali verujte da je meni proletelo, jer su teme koje su u ovom podcastu pokrivene stvarno top. Obavezno udarite subscribe, lajkujte video i ostavite neki komentar po mogućstvu nekog lošeg karaktera, neko vređanje, to diže rič i to je to. Savine, hvala ti, brate. Ništa. I 308 je pravi GTI. To ćeš ti da doneseš odluku kad budeš prevozao auto. Eto, imate obećanje od njega, od mene. Vidimo se u narednim epizodama. Ćao.